Pozdrav svima, dobrodošli nazad kod mene. Malo sam u tanju u zadnje vreme, slabo snimam. Radio sam neke poslove, ali ništa ono zanimljivo, ništa novo. Tako da, a nisam baš ni imao nešto vremena to da radim. Tako da nisam snimao, ali tu sad imam neke planove, možda će to uspjeti. U stvari vjerujem da će uspjeti, pa ću krenuti malo više da snimam. A danas, ajde jedna zanimljivost. Našao sam tu na telefonu neke aplikacije za navigaciju traktora, pa nisu besplatne, sve se plaćaju, ali našao sam jedan koji se plaća nekih 70 evra ili dolara, nek bude evra, 70 evra onako zauvek, jednom se plati 70 evra i daje pet merenja onako za probu. Tako da evo, iskorišćavam tih 5 merenja i odmah ću da vam pokažem. Znači, preko telefona ide nikakva dodatna oprema, samo telefon treba. S tim što telefon treba da bude bolje, ono treba dobro da hvata signal, internet da ima dobar, i tu na njivi gdje mora da ima pokrivenost sa signalom. Tako da, ali ništa, sad ćemo probati, samo na brzake da objasnim kako funkcioniše, pa prelazimo na rad. Znači, aplikacija se zove Traktor GPS. I evo, kad otvorite, otvara se prozor tu na mapi, vidite, evo strelica, tu sam, ja sad sam kući pa zato pokazujem ovako iznad kuće strelicu, ali evo, znači imate tu, otvorite ovaj donji prozor, imate podešavanja, tu se podešava u kojim jedinicama to sve da pokazuje, znači evo, prvo je širina u metrima, znači širina zahvata, pa površina hektarima, pa distanca u kilometrima, brzina kilometrima na časovima, onda imate tu mapu da podešavate, ja sam podesio ovako satelitski snimak da bude, i evo tu dole pokazuje koliko još imam pokušaja, free, to znači koliko slobodni pokušaje bez plaćanja možete uraditi, 5 može, evo ja 4. sam sad uradio, u stvari 4. ću sad uraditi, i evo znači, kažem, tu je mapa i tu iznad imate 4 polja gdje pokazuje površinu koju ste prešli, pa brzinom kojom prelazite, ukupnu distancu koju ste prešli i vreme koje je proteklo dok ste to radili. I evo, samo tu dole vidite plavo start, stisnete start i tu posle stiskanja starta samo ostane da podesite širinu zahvata, znači ja sam tu podešavam da mi zahvat bude 13 metara i može da se krene sa radom. Tako da, veoma jednostavno.
I evo, na kraju možete da vidite parametre koji su urađeni, ovo maltene sve odgovara tačno. Kad se završi, znači stiska se stop, onda se potvrdi stop još jednom i to može onda posle da se kao sačuva kao neki projekat. Evo, ja sam tu sad dao mu neko bez veze ime čisto da mogu da sačuvam, znači date neko ime da možete da prepoznate i posle možete da pregledate šta je tu urađeno. Evo, na ovoj slici ćete vidjeti, samo sekunda. Evo, tu možete vidjeti šta je urađeno, 0,87 hektara, to odgovara, distanca 630 metara, jeste, toliko sam ja otprilike prešao, ovo je oko 150 metara dužina ove parcele. Sad brzinu i vreme tu je izbrisao, ali to nije ni bitno, išao sam negde 4-5 km na sat, tako da evo vidite kako ima tu malo preklapanja, malo sam promašio, ali u suštini za bacanje đubriva to onako može da koriste ovaj program sigurno. Evo, vidjeli ste prilike o čemu se radi, zašto je dobar ovaj, ajde kažem, besplatan GPS, besplatna navigacija. Znači imate 5 proba da uradite, pa ako vam se dopada možete kupiti onako $70 je ovako jednom da se, ili evra, 70 evra jednom da se plati pa da imate za ovaj, ili 20-25 evra je mesečno, tako nešto, nisam ne gledao. Ali u suštini, šta je znam, ja razmišljam još, nije da ne mogu bez toga, međutim, ajde, neko olakšanje. Znate zašto mi je ovo olakšanje? Ne zbog, ne znam, neke preciznosti, nije ovo da vodi volan, ja sam vodim traktor, tako i sve, ovo mi samo pokazuje da li ima preklapanje ili nema preklapanja. Otprilike je tačan, nije ono santimetar, 2, 3, koliko su ove profesionalne navigacije, ali onako u nekih pola metra pogodi. Znači, u nekih pola, i to za bacanje đubriva i za, kako se zove, i za prskanje, po meni, ok, možda za prskanje, pa da bude, išao bi malo preklapanje, pa ako pogreši pola metra, nije frka. Tako da, naročito je dobro, meni bi naročito ovo bilo dobro po mraku kad bacam đubrivo. I onda ne vidim kuda okrećem, šta radim, i onda mi je dobro. Toliku preciznost ima. Evo, prešao sam otprilike 0,8 hektari, 0,8-0,9 hektari i u stvarnosti toliko i ovdje ima. Sa tim preklapanjem što pokazuje, to je taman otprilike, nije puno pogrešio. Tako da, toliko može ovo navigacija za nekih 70 evra, što kažem. Ovo je za iPhone, za iOS operativne sisteme, za Android, Samsung, Huawei, Xiaomi, te telefon, tu je još lakše naći besplatan GPS, to ću probati, isto ću testirati kakvi su tamo, ali vidio sam da tamo imam veći izbor za ove besplatne ili jeftine navigacije, tako u svakom slučaju dobro je znati ovo, verujem da će neko i naći korist od ovoga, tako da ništa, ne bi da dužim na ovu temu, vidimo se sa još zanimljivim temama uskoro, pozdrav!